čestitam. Hvala. Iskreno da budem, pratim ovaj sport. Ja sam se plašio da ćete nas ovde osobedljivo dobiti, ali ste se na kraju iščupali, da tako kažem. Odnosno, duža klupa, sigurnost, trojke i tako dalje, ali to vi bolje kažete. Pa sigurno teška utakmica, ne samo za nas. Pirot je pokazao i protiv ekipe Mladosti i protiv ekipe Vojvodine karakter, tako da smo i mi došli ovde i sigurno sam se plašio ove utakmice. Jeste. Gotovo što imaju vrhunske igrače, imaju vrhunskog trenera, to je potpuno druga igra i druga koncepcija igre od kad je Filip Socek tu. Mislim da ova ekipa ima kvalitet i da može da ostane u ligi bez problema. Na drugu stranu, mi smo iz malih naših problema drugi put korone ušli u sve ovo i mi još se nismo skupili. Mi kad se skupimo i kada igra funkcioniše na nivou na kom treba da funkcioniše, mi onda nemamo problema. Tako da se nadam da će sledeće kolo protiv Vojvodine u Čajetini dostići taj najviši nivo i da ćemo tu utakmicu pobediti, koja nam je možda i najodlučnija za prvo. Upravo to interesuje. Pirot imao igru jedno vreme, vi ste, čak je bilo i 9 razlika za nas. A da, ali suština pobede i suština svega je pojačana odbrana prvo polovremena naše ekipe. Mislim, mi smo pojačali odbranu, prosto imamo veći fond igrača, oni su nama prvo polovreme dali 51 poen, drugo polovreme su dali 20... Tako je. 25 poena, tako, iskreno, 26. Znači, odbrana je odlučila, iz dobre odbrane mi smo podigli energiju i mi smo tu utakmicu lagano pa smo pobedili kraj. Delujete kao ozbiljna ekipa. Ono što je Pirot uradio, to je ipak neki maksimum i pokazao da mu nije dole mesto gde je. Pa iskreno vam kažem, videli ste vi da i trener Socek pokušao par navrata, njemu je se pružila još jedna šansa za pobedu, on je sigurno ne bi propustio. Da. Međutim, video je da je ipak teško dostižna i da je on na neki način dobar bio igrača, odmorio. Njega očekuje utakmica sa Radničkim, mora da pobedi. Tako da video sam ja to, tako da je to vrlo pametno i inteligentno što je uradio. Čestitam još jednom Pirotu. Čestitam i želim i u ABA 2 i gore da se progurate, što više. Hvala. Samo napred.